Pažljivo razmišljanje o vidljivim stvarima u ovome svetu može nam pružiti spasonosne pouke. Pouka o carstvu nebeskom i o večnoj muci. Sveti oci uče da je celokupan vidljivi svet nalik na knjigu po kojoj se možemo učiti kako da dušu svoju vodimo putem spasenja. Kao što pisac knjige uči Sveti Tihon Zadvanski, iz razuma svoga iznosi reči i piše ih na hartiji, te na taj način sastavlja knjigu i čini se da je stvara iz ničega, tako i premudri i svemogući sazdatelj stvorio sve iz onoga što ima u svome premudrom razumu onako kako je želeo, načinivši na taj način svojevrsnu knjigu sastavljenu od dva lista, neba i zemlje. Svaka stvar i svaka tvorevina Božja su slova po kojima mi čitamo, uči Sveti Vasilije Veliki. Tako, braće, uče Sveti Oci. Udubimo se u to učenje i pokušajmo da shvatimo kako nam to svet može poslužiti kao knjiga, na koji način treba čitati tu knjigu i iz nje uzimati pouke za svoje spasenje. Da bismo ta pitanja razrešili, preći ćemo odmah na stvar. Evo, ulazimo, veli reč crkvena, u veliki, prekrasni grad i prolazeći kroz njega naslađujemo se lepotom njegovog položaja, izgledom njegovih ulica i dvoraca i želili bismo da zauvek ostanemo u njemu. A hrišćaninu se i nehotice javlja drugačija misao. Kakvom će se samo srećom i blaženstvom naslađivati oni koji se jednoga dana udostoje da uđu u onaj veliki grad gospodnji, Jerusalim novi, koji silazi sa neba i čija je krasota neopisiva. A iz ove poslednje misli možemo izvesti prvu pouku koju nam pruža ovaj vidljivi svet, razume se, pouku spasonosnu. Ali krenimo dalje. Ulazimo u dvorce zemaljskog cara i vidimo u njima predivne odaje ukrašene mermerom, zlatom i srebrom. U njima vidimo i samoga cara, odevenog u porfiru i skerlet, sa vencem od dragog kamenja na glavi, okruženog velmožama njegovim. Radujemo se gledajući takav prizor, ali istovremeno, kao hrišćani, pomišljamo i na to kakvom će se samo preizobilnom radošću ispuniti srca pravednika kada ugledaju lice Oca Nebeskoga i nasite se neprolazne slave njegove. Tako razmišljanje o onome što vidimo u svetu, razume se, pruža nam još jednu spasonosnu pouku. Ili kada uđemo u vrt prepun svakojakog cveća, ispunimo se radošću i pomislimo i na gradinu Božiju, na raj nebeski, gde u slavi Božijoj likuju pravednici, tako od vidljivog sveta zadobijemo i treću pouku, takođe korisnu u pripremanju dela našega spasenja. Ali najzad u svetu vidimo i nešto potpuno suprotno onome što smo viđali do sada, ali ti nam prizori mogu biti na pouku. Ovde, u ovom svetu, čak se insekti naoružavaju protiv nas. Često nismo u stanju da podnesemo ni ujede komaraca i muva i oni nam pričinjavaju patnju. Pomislimo onda koliko nam stradanja prestoje od večnog ognja. Ovde također ne možemo da izdržimo ni letnju žegu, pa se od nje sklanjamo u hlad ili ulazimo u svoje odaje. Pomislimo onda kako ćemo podneti vrućinu ada. Ovde u kući zatvorenoj sa svih strana nestrpljivi smo u želji da što pre ugledamo dnevnu svetlost. Pomislimo onda šta će sa nama biti u tami večnoj, gde će se čuti samo plač i škrgut zuba. Sve ovako je njima slična razmišljanja prilikom upoređivanja vidljivog i nevidljivog sveta, samo ako njima budemo ispunjavali svoj um, uvek će nam pružati spasonosne pouke. Zaista je dakle istinita reč svetih koji poručuju da je svet knjiga iz koje uvek možemo ispisivati pouke koje će nas voditi na putu ka spasenju. Ponavljam, kao što ste upravo videli, i lepota ovoga sveta i sve ono što je u njemu tužno, uzvodi nas ili nas može uzvoditi ka spasenju, ka našem večnom blagovanju. Opominjat ćemo se na kraju i reči Jovovih. Zapitaj stoku, naučit će te, ili ptice nebeske, kazat će ti, ili se razgovori sa zemljom, naučit će te i ribe će ti morske pripovediti. Ko ne zna od svega toga da je ruka gospodnja to učinila? Jov 12.7-9. U gospoda je mudrost i sila, u njega je savet
i razum. Job 12.13. Amin.